Pa, što se tiče dvorane, drago mi je da smo se vratili u dvoranu posle onog stadiona. Mada je ova dvorana je stvarno ogromna, ali videlo se odmah da nekako je lakše sve izvoditi, znači od servisa, prijema, bilo čega tamo. Šta znam, što se tiče Argentine, Argentina je mislim, dobra ekipa, dobri igrači, znamo ih. Šta znam, rekao kao što sam rekao ranije, sve zavisi od nas. Znači kako mi budemo igrali, diktirali tempo, tako će i da bude. Pa dobro, jeste bio šok svakako, ali mislim nije ni jednom igraču ovde prvi put igra neko veliko takmičenje, svi smo svesni šta je svetsko prvenstvo i ove grupe, tako da mi tek sad počinjemo da igramo.